Dobrodošli na promociju knjige Poslednji potez Ivana Ivanija. Dobrodošli u Delfi kafe. O najnovijem delu našeg uvaženog književnika, večeras pored, uz njegovo prisustvo naravno, govori i gospodin Miloš Vasić, novinar, Pavle Zelić, pisac i Jasmina Radojičić, urednica knjige. Ja bih na početku ipak reč dala gospodinu Ivanjiju. Ne bih li ga pitala malo o sudbini ove knjige? Zanimljivo je da je ona najpre objavljena na nemačkom jeziku, budući da ste vi na nemačkom govornom području zaista prisutni istovremeno, možda ovaj slučaj pokazuje i pre nego u našoj zemlji, pa nam samo ukratko recite genezu ovog romana. Pa to što je prvo izašlo na nemačkom, to je zato što su oni bili brži. A ja ponekad pišem na našem zajedničkom jeziku, kako smo se dogovorili da ga nazovemo, ponekad na nemačkom, ali to nije isto, jer te dve varijante liče jedna na drugu, ali nisu naravno identične. E sad, kako je knjiga nastala, jeste da je ideja rođena u Beču. Sam sedeo u jednom društvu, moj poreski savjetnik, to je veoma, veoma važna ličnost u životu kad ste negde i u inostranstvu, moj izdavač austrijski, još neki ljudi, i nekako je krenula reč o masonima. Pa je moj poreski savjetnik se hvalio da je on mason i ne znam šta uloži, pa je moj izdavač rekao da je njegov tata umro nesrećan što on nije hteo da bude mason, a njegov tata je bio. Pa ja pričao kako je Milo Dor, koji je bio isto neki važan slobodni zidar mason, meni jedan put rekao: ja bih te zvao da nam se priključiš, ali znao sam da nećeš hteti. Ja rekao: pravilno znaš, neću hteti. I onda se rodila ideja da napišem roman o masonima. I onda kad sam stigao kući, počeo da pišem, pa nije to tako išlo kako sam ja hteo. Desilo mi se što mi se inače ponekad događalo, ali nikad tako jako kao u ovom slučaju, da se junaci uopšte nisu držali onog što sam ja planirao. Sam ja ujutru počeo da pišem, radoznao šta li ću da napišem i kuda će sve to krenuti. Tako da na kraju u ovoj knjizi masona doduše ima. Ima, što je meni posebno bilo interesantno, ima ih dosta i u Titovom okruženju, bilo ih je. Ispitao sam koliko sam to mogao, ali nije roman o masonima, to je, nadam se, porodična saga kroz od polovine 19. veka do današnjih dana ili do juče. I šta mi Bog da, i čitaoci i kritika. Sad više ja nemam šta da kažem što sam umeo napisao. Sigurna sam da ćete imati što da kažete večeras. Ja bih prvu reč dala Pavlu Zeliću, budući da je on dao jedan sjajan pregled, ili kako mi to zovemo K4. Ova korica je jako bitna za sam život knjige, zato što treba, eto, u nekoliko rečenica da sažme jedno delo koje je bez svake sumnje kapitalno delo Ivana Ivanija, jedan istorijski roman, porodična drama u isto vreme, kakvih možda nema toliko u današnje vreme. Pre svega da se zahvalim na zaista jednoj divnoj prilici da govorim i večeras, i naravno da za jednog od pisaca koji su meni lično izuzetno značajni i ljudi koji su mi puno pomogli u mojoj književnoj karijeri, jer se bavimo sličnim temama i interesuju nas slične stvari, a eto, razdvajaju nas decenije. Zaista, bilo mi je jako teško da upravo to što kažete sažmem sve to što ovaj obiman i izuzetno kompleksan roman sadrži u tih par rečenica koje treba da zaintrigiraju potencijalnog čitaoca, mada naravno gospodin Ivanji ima i svoje verne čitaoce i ne sumnjam da će oni jedva čekali ovaj roman, ali kažem, kada pričate o ovakvim epopejama, one su izuzetno teške
a sa druge strane morate da pazite da ne liče na ono što smo već videli. Ovde se bavimo jednim istorijskim periodom i okolnostima koje su nam na izgled dobro poznate, ali kada se one obrade kroz umeće veštinu vrhunskog pripovedača i kada nas veže upravo za te likove, jako mi je drago što sam čuo ovo, jer sam tako nekako i ja osjećao životnim junake ove knjige. Oni su zaista vrlo opipljivi, ljudi pravi od krvi i mesa, sa puno grešaka, sa puno mana, sa puno doživljaja koji su ponekad i na granici neverovatnog, ali takođe takve su bile i okolnosti u kojima su oni delali. Oni zaista nisu inertni, oni su aktivni sudionici u istorijskim događajima koji su se prelamali preko leđa upravo takvih ljudi i naročito Drugi svetski rat, masonerija, sve ono što se dešavalo pre toga, na kraju krajeva i sama otpor i uloga Jevreja u svemu tome, znači koji su izuzetno aktivni u ovom romanu, koji se bore za sebe, koji učestvuju, politički su tu i to je naravno nešto što nam je dobro poznato i upravo i Titovo okruženje je bilo takvo i sve to sada proplesti kroz fiksne tačke u istoriji, kroz događaje koji se ne smeju menjati i koje su nam na izgled dobro poznati, a u stvari su podložni raznim interpretacijama. Ovde oni postaju zanimljiviji upravo zbog te fikcije, zbog te književne obrade, ali ne smemo da rizikujemo da onaj fiktivni deo postane manje zanimljiv zbog opterećenja istorijom. I to je po meni jedna od najtežih vrsta književnosti, gde vi na jednom finom tkanju pokušavate da uklopite ono što je činjenica i što se zaista desilo i ono što ste vi izmislili i tu su ti junaci koji su onako mali ljudi u prisustvu velikih ljudi, a zaista velikih ljudi je Tušta i Tma u ovoj knjizi, oni su tu da svedoče kao što je i sam autor bio svedok svih tih događaja, tako da su mu takve uloge dobro poznate i na taj način osvežavaju, znači ovo nije istorijska fikcija koja je u bilo kom trenutku suvopara, naprotiv, ona je izuzetno intrigantna, vuče vas, vozi vas ta knjiga u svakom svojom stranicom, a zaključuje se zaista kao jedna rekapitulacija doba koje ovaj autor možda i najbolje poznaje od svih nas. Hvala. Gospodine Vasiću, šta je vama ovaj roman rekao, kako vam se obratio, koje su teme koje ste vi pročitali kao ključne za ovu jednu zaista kompleksnu porodičnu dramu, ali u isto vreme istorijsku priču? Moram prvo da kažem ono da sam ja Banađan. Pa jeste u velikoj meri. Moja mama je napustila Zrenjanin krajem 43. pod krajnje dramatskim okolnostima. Nju je naime bio pozvao doktor Špiler, čuveni, i rekao je ovako: gospodine Danacković, ja celog života jurim komunist. Protiv vas nemam dokaza, ali mi je jasno, ja vas njušim. Prema tome, evo vama veli objava, idite kod onih vaših tamo u Beogradu i ako vas još jednom vidim u Banatu, ravno u konclogor. A sad o tom doktoru Špileru bi trebalo napisati roman. Ja se nadam da će gospodin Ivanji, koji mi je zabranio da ga zovem čeka Ivan, naći vremena da i tako nešto uredi. Međutim, ono što je meni bilo fascinantno, to je da je to prvo prozno delo kroz koje prolaze najstrašniji neprijatelji srpskih nacionalista, Jevreji i masoni i Kominterna. Fali još samo Vatikan i ja jako zamenem gospodinu Ivanju da nije uključio i Vatikan u celu priču. Ali moram da budem ozbiljni sad. Slobodni zidari se pojavljuju u srpskoj prozi strašno retko. Ne računam, naravno, one razne, Bože me sačuvaj, teoretičare zavere i ostale budalaštine.
O jevrejima nema potrebe da govorim, to je jasno. I onda sam nešto razmišljao, moj tata je imao jednog mentora na pravnom fakultetu još pre rata, za koga se u kući šaputalo, znaš, kaže, on je mason. Fini stari gospodin. To je zanimljivo, komunisti ga nisu dirali, a od nacista i Ljotićevaca jedva živu glavu izvukao. Onda posle mnogo godina na tu celu priču o masoneriji sam i zaboravio, sam ja to računao 90. godine da je to ono nešto za Nenezića i znate već, ono, Dejana Lučića i takve autore. Da bi negde 96. 7. godine u nekakvom kafiću gde smo u to vreme sedeli i imali utočište, došao do jednog kontakta kojom prilikom mi je bilo ponuđeno, jeli, da ako mislim da bi možda eventualno, jeli, na vrlo fin način uvijeno. Ja sam dotle već pročitao Foucaultovo Klatno i delim potpuno mišljenje Umberta Eka da je masonerija sitoburžovski diletantizam i da jednostavno to je nešto čime ko voli da se bavi, nek se bavi, ja doga smilim Bogom, ja se petljati neću, ali nisam mogao da odolim mojoj pakosnoj primisli kao i sada sa ovim, sa čime sam počeo ovu priču, pa sam tom dotičnom liku rekao da je on se prekasno osetio i tu na licu mesta izmislim, ovo je jedno tako, kako da vam kažem, za jebanciju, da prosti vaše lice. Ja mu kažem, prekasno si se setio, druže, vi ste svi naša zabludela braća koja će se pre ili kasnije vratiti pravom ritualu, ja sam već veliki majstor masonske lože koja se zove i izmislim na licu mesta Opus Orienti. A vi ste rekli zabludili, ali vratit ćete se vi nama i tako dalje. I čovjek ode potpuno zblanut, više mi se nikad nije obratio. Ja sam tu celu stvar izmislio, ali stvarno na licu mesta iz čiste pakosti. Znate, kad ste novinar, onda ta pakost nekako vas drži. Ne pušta vas. I ja, naravno, zaboravim sve dok nisam otvorio ovu knjigu i vidim da je gospodin Ivanji po prvi put, koliko ja znam, jedini put u ozbiljnijoj i normalnoj prozi na našim jezicima, dotakao to pitanje masonerije. I mogu da kažem da su ti likovi uverljivi veoma. Iz onoga svega što sam čuo od mog pokojnog tate, koji je svašta znao o tome, ali je malo pričao, to mi sve deluje kao i svaka dobra proza, kao i istina. I jeste istina. Ima tu još nekoliko aspekata ove knjige u koje ja sad ne bi odmah ulazio, a i malo su delikatnije prirode, ali iz te knjige se vidi i diplomatsko i životno iskustvo Ivana Ivanje. Što je zapravo najvažnije od svega. Hvala. Jasna, eto, imaš priliku poslednjih nekoliko godina zapravo da radiš sa gospodinom Ivanjem i to je zaista veliko iskustvo za tebe, mladu urednicu. Dobila si jedan roman epskog zamaha, rekla bih. Dakle, veliko vremensko razdoblje, četiri generacije porodice i mogli bismo reći da je pred nama jedno klasično pripovedanje i da gospodin Ivanji zapravo tu pokazuje najbolje od sebe, upravo to svoje književno umeće. U poslednje vreme nekako je postalo onako gornja rampa 200 stranica po knjizi, prosto nekako se prilagođavamo i nekom tempu života, a ova knjiga tome prkosi i ja bih rekla na najbolji mogući način.
Tako je, da. Evo ja prvo da pozdravim sve koji ste došli. Ti si u pravu u smislu da ovo jeste roman jednog jakog gotovo epskog naboja, ali ono na šta sam, što je meni posebno privuklo pažnju i mislim da je negde i specifično za pisanje Ivana Ivanija, to je jedan izuzetan osjećaj za detalj. Znači, bez obzira na veličinu teme ili period ili važnost koju dotiče, mislim, Ivan Ivanji ne odustaje od tih malih detalja koji čitav rukopis i čitavu priču čine upravo kao što je Miša rekao, uverljivim, onom istinitim. I ja isto ne bih naravno otkrivala ono što ćete vi videti u samom romanu kada ga budete pročitali, ali eto prosto da bih negde ilustrovala ovo što sam sada rekla, ja sam izdvojila jednu rečenicu pred kraj romana da bih dočarala taj vid detalja o kome sam govorila, a to je kaže, umela je da maže margarin na parče hleba tako pažljivo kao da restaurira neko umetničko delo. Znači, u nečemu što je svakodnevno, kao što je doručak, kao što je mazanje margarina na hleb, Ivan Ivanji, i to ne samo na ovom primjeru, nego naprosto on provlači tu jednu umetnost, nešto više. I mislim da je ovaj roman upravo to. To je, dakle, roman koji se bavi jednom velikom univerzalnom temom, ali na jedan način koji je blizak svima nama i negde naprosto u tom smislu plastičan i opipljiv i filmičan na kraju krajeva, ako hoćete. Imamo četiri generacije. Samuel Rothbard, Leopold, Ferko, Rudi. Zanimljivo je, gospodine Ivanji, da nekako kroz njihov razvoj, kroz njihovu promenu, zapravo mi vidimo i promenu istorije. Dok je Samuel Rothbard bio austrofil, njegov sin Leopold više voli Mađarsku, Ferko, komunistička partija, pseudonim Radovan, i Rudi, i negde se verovatno sa njim taj krug nekako zatvara. Jeste, taj krug treba da se zatvori time i poslednji potez se podvlači ispod tih generacija sa nadom da može da počne da se živi normalno. Tako da to je sve to tačno. Hteo sam prvo da se zahvalim Jasni. Kad mi je Laguna dala tako mladog urednika, ja sam se u prvom trenutku uplašio. Šta će sad da bude? Međutim, to je odlično. To kako ona gleda na rukopis, na šta ona upozorava baš na detalje, čini mi se, dosta smo detalja popravili, upravo zahvaljujući tom gledanju, i mislim da tako treba da bude, da treba da se oslonimo na viđenje neke druge generacije uzajamno. Možda je mladi ponečem na nas. Jer mi smo sigurno bili mladi, a vi tek morate da amatorite, kažem uvek. Špiler. Pa ono što znam o Špileru, upravo sam i napisao, ne verujem da ću se na njega vratiti, ali slažem se da taj čovek koji je bio kraljevski policajac, koga su Mađari streljali pa ostao nekako živ, pa onda postao najopasniji gestapovac, to što nismo, što je kasnije, kako su ga uhvatili, kako ga je Ozna nežno tretirala da bi što više izvukla od njega pre nego što su ga pogubili, to je možda i drama ili film, ali ja ne verujem da će se na to još vratiti. Da bih da kažem da je za mene jako važna ličnost pukovnik Helmer i kao mason. Jer on je potpuno izmišljena ličnost, dok se drugi ponekad i oslanjaju na nekoga. Ali eto, kako mi se on pojavio, nije mi sasvim siguran, ali on je od početka i on daje tu smrtonosnu pilulu koja će da, kao što nas je Čehov učio, ako je puška u prvom činu na zidu, koja treba da se proguta pred kraj. Jako iskusan čitalac će shvatiti da sa tom
špildom nešto mora da se dogodi. Jedna bih te još na nešto da upozorim što mi se slučajno pojavilo, ali mislim da je bitno za ceo razvoj. Prve dve generacije se žene Jevreje sa Jevrejkama, jer je to tako bio običaj. Ali Ferko srednja generacija se prvi put oženio sa Jevrejkom, ali drugi put sa Švabicom. I Rudi četvrta generacija već se ženi sa Slovakinjom, a Goran peta generacija budućnost sa Srpkinjom. Tako da ja podvlačim usput, polako napuštam i jevrejsku priču. Dosta mi je tih jevrejskih priča i u mojoj literaturi i uopšteno. Tako da eto, to sam još hteo da dodam uz vašu dozvolu. Vratit ćemo se na likove, Pavle. Nekako zaista možemo da ih vidimo pred nama. Dakle, oni nisu jednostrani, nemaju samo dobre osobine, nego nam ih gospodin Ivanji predstavlja sa svim njihovim manama, pa otuda verovatno i ta uverljivost i istinitost njihovih života, pa onda i radnje. Da, ako smem da upotrebim iz jednog žaromskog pisca metaforu, da likovi ne budu vreće kostiju, što bi rekao Stephen King, nego da zaista mi verujemo u njih. Ovo su izmišljeni likovi, ali su zaista prepoznatljivi i čini mi se da upravo zbog i životne priče autora imaju tih nekih elemenata koji su i njemu bili bliski. Ono što je meni posebno zanimljivo u ovom romanu i mislim da je njegova velika vrednost jeste upravo ta evolucija cele te porodice i pojedinih ličnosti. Ta porodica menja prezime, kako se menjaju vlasti, kako se menjaju države u kojima oni žive, pa počinju od Rodbarta preko Radvanje do Radvana. Znači, oni su neka vrsta evolucije, kao u onom vicu o babi koja je živela u pet različitih zemalja, nije se pomakla iz svog sela. Znači, mi jednostavno menjamo države, menjamo sisteme, menjamo politička uređenja, a ostajemo na istom mestu i ti lomovi su ogromni, strašni, neverovatni. I najbolje i najplastičnije ih možemo prikazati upravo kroz junake, kroz likove, ali likove koji, opet kažem, je jako važno da nisu pasivni, oni su zaista borci, agenti, oni učestvuju u nekim vrlo opasnim akcijama, zavodnici su, vrlo su i provokativni, doživljavaju neke životne storije koje su zanimljive, a opet su prepletene sa tim istorijskim okolnostima i upravo ono što smo rekli, nisu cvećke, naprotiv, oni su vrlo onako na momente i diskutabilnih moralnih načela, ali na kraju opet ostaju na ispravnoj strani i imaju uvek u svakom trenutku nešto u šta veruju, čak i ako i to promene iz epohe u epohu. I ono što mi je takođe bilo interesantno jeste da ovaj roman zaista kao te velike epopeje, pre svega i ono što smo rekli malo pre, zamašan je, ima ga, to je jedna vrsta knjige koja je nama potrebna danas. Nažalost, i volio bih da odgovorim na to pitanje, ja se borim protiv toga da budemo tako instant, brzi, kratki. Ne, književnost, roman zahteva koju stotinu strana da bismo mi ispripovedali ono što nam je važno da kažemo, naročito kada ima ovakav zamah. Ali, kažem, ti likovi su neophodni danas ukotve da ih zaista prihvatimo kao svoje, da nam budu važni, relevantni, da se plašimo za njih i da se nadamo da će to sve biti u redu na kraju. I ono što je jedan poseban element, pored svih ovih istorijskih i drugih okolnosti, jeste ta ljubav. Oni zaista vole i doživljavaju velike romanse i u tom smislu, ali nikada nisu trivijalni, nikada nisu prosti. I to je najteže. Mislim, mi smo pričali i vazda se vraćamo na, ne znam, one Tolstojevu rečenicu o svim tim nesrećnim porodicama koje su nesrećene svaka na svoj način, ali mnogo bilo tih nesrećnih porodica. Zašto je ova toliko važna? Zašto nam je ova toliko zanimljiva? Zanimljiva nam je zbog jednog velikog, možemo reći starinskog, a uvek
pravog i relevantnog pripovedanja. Znači, to je ono što je velika veština. Ne treba nama, mislim, treba nam, naravno, književnost je divna, fantastična, toliko široka, eksperimenti, postmodernizam, sve to u redu, ali ja ću se uvek vratiti i mislim da svima nama uvek treba jedna ovakva knjiga, jedna knjiga koja nas onako unese potpuno u taj svet, u te ljude, u njihove sudbine i mi njih pratimo od početka do kraja samo zahvaljujući tome što je pripovedač bio dovoljno vešt i dovoljno umešan i uspeo je da to izdigne iznad svih tih pojedinačnih elemenata, odnosno da nam pruži taj osjećaj prave književnosti, prave umetnosti zbog kojih nam se životi oplemenjuju i onda se zaista osjećamo mnogo, mnogo bolje kada pročitamo ovako neko delo i kada nas ono podsjeti na neke važne stvari, a upakuje nam tu svu, celu možda i gorku pilulu istorije u jedan, jednu slatku oblandu jedne priče koja nas onako i razneži i zaintrigira i učini da zaista sve to i zapamtimo i prihvatimo, a postoji jedan veliki broj, i to isto poštujem kod gospodina Ivanja, veliki broj konkretnih informacija koje možda da nisu uklopljene u ovakvu priču bi nam bile suvoparne, a upravo ih on onako fino plasira tamo gde je to neophodno i edukuje nas. To je još jedan kvalitet koji mislim da postoji u ovoj prozi i u ovoj knjizi. Hvala Pavle. Gospodine Vasiću, žanr istorijskog romana zaista je moćna stvar. O istoriji učimo u udžbenicima, novina, kako ko voli da se informiše. Međutim, istorijski roman, naročito poslednji potez gospodina Ivanje, koji je bio i svedok jednog vremena, nam predstavlja istoriju iznutra. Dakle, tu nemamo mi sad one velike igrače, oni su tu, ali zapravo istoriju upoznajemo iz perspektive nekako običnih ljudi i njihovih života. Ja bih rekla da je to veliki doprinos i samoj istoriji, ali kako ste vi to iščitali? Pa ima tu jedna uzročno-posledična veza. Gospodin Ivanje je veliki publicist. I video je sveta, a video je i događaja. I znao čemu govori. I iz takve perspektive je sigurno lakše napisati roman zasnovan na stvarnosti i činjenicama i koji će vam na kraju ostaviti utisak, kao što sam već rekao, pune istinitosti. Znate, svaka budala možda sedne pa da napiše Noć generala. Evo, kriv sam, priznajem, ja sam čak i to pročitao, ja sve čitam. Nisam mogao da izbjegnem, ali kad neko sedne pa počne iz malog prsta, ono zadnje leve noge da izvlači neku priču, pa onda je ta priča puna anahronizama, budalaština, ni Dobrice Ćosić nije bolji kad smo već dotle došli. Jel? To je jedna stvar. Druga stvar je kad se piše iz iskustva i kad se piše sa dubokim poznavanjem činjenica i konkretnih stvari bez jednog jedinog anahronizma na ovu liku strana, gde je svaka stvar na svom mestu i zna se tačno zašto je koja stvar na svom mestu. Bio sam se setio Danila Kiša i časa anatomije, čitajući ovu knjigu. Gospodin Ivanje nije napravio ni jednu od onih grešaka koje tamo Kiš s najvećim uživanjem navodi. Svi se sećamo toga, naravno. Znači, nije tek tako lako i jednostavno napisati istorijski roman. Ja razumem da gospodin Ivanje nije poznavao Dioklecijana lično, ali zato se Boga mi je načitao latinskih pisaca. To mu je priznao čak i moj drug Sinan Guđević, verovatno najveći živi latinista kod nas. Dakle, to je krajnje ozbiljan posao, to uopšte nije šala. Jesi htjela jasno nešto da dodaš? Da, htjela sam samo da dodam, jel, apropo anahronizama. Mislim, kao neko ko je čitao rukopis ovog romana, ja sam zaista ovako matematički sa strane gledala, šta se dešava, koliko ima godina od likova i zaista to je, mislim, bilo matematički precizno i u tom smislu to je zaista jedna velika odgovornost prema tekstu,
koja, mislim, je prosto retka, ali upravo veoma važno je baš kada je reč o ovakvom jednom žanru, a to je istorijski roman. Da li ima neko pitanje? Prvo, hteo bih da kažem da se zahvalim svima jer ste me naterali da pocrvenim. Običaj je na takvim večerima da se pisac hvali, je li, onaj ko bi ga grdio neće doći, ali ovo je gotovo bilo jako malo. Onda sam baš hteo da kažem to o istorijskom romanu. Ja sam tu trilogiju Dioklecijan, Konstantin, Julijan zapravo pisao kroz 40 godina. Jer prvo izdanje, drugo izdanje, treće izdanje, sad nema govora o nemačkom, to je uvijek naš zajednički jezik, se menja. A možda sam i poznavao Dioklecijana, jer on ima nekih Titovih osobina, a tamo njegov PR-ovac, Blazije, to je do te mere Blaža Mandić, da mnogo više liči na neku istorijsku ličnost nego bilo ko drugi u mojim romanima. Naravno, Blaža to zna i znao je od početka. Znao je i Tito, jedan put me pitao o tome. Znači, to su za mene istorijski romani. Barbarosin Jevrejin, koji je rasprodat i, nažalost, stare knjige ne dolaze na red u Laguni, jer ih stalno bombardujem novim rukopisima. On je poluistorijski roman. A Posljednji potez ja nisam doživeo kao istorijski roman, ali ako vi kažete da je to istorija, pa hvala i vama i hvala i sebi. A kako ste ga doživeli? Kao porodičnu dramu? Kao... Ja bi to, nadam se, kao porodičnu sagu. Ja sam vrlo pažljivo ponovo čitao Tomasa Manna Buddenbrooke pre toga. Razmišljao sam o Forsyth sagi, razmišljao sam o delu Artomonović, Maksima Gorkog, koga nemam, koga sam uporno tražio, ne postoji izgleda ni na jednom jeziku kod nas. Ako sam dojno bezobrazan da se tu upišem, tu bih se negde rado upisao kao epigon mali. Da, hoću još da vas pitam, i sami ste rekli da rezultat koji imamo nije negde bio vama već osmišljen, nego je nastajao u procesu rada. Da li vas je neko i na koji način od junaka iznenadio? Da li je bilo takvih momenata? Pa mene je celo vreme Rudi iznenađivao kako ispada, valjda i on sam je stalno iznenađen, u šta se sve upleo, jer on... Važne su te tri generacije srednje, ne najstariji, ne najmlađi. Najstariji veterinar je sav čovek dužnosti, reda. Znači, to je jedan karakter smiren. Ferko je nervozan, stalno upada u neke grubosti. I kad operiše i onda kad zamalo ne ubije čoveka iz čista mira o Zrenjaninu posle rata. A Rudi Grešnik u stvari ništa neće, a u sve upada. I onda na kraju on izvlači zaključak. Amen. Da. Imate li neko pitanje? Neki utisak o knjizi, ako želite da podelite sa nama. Nemojte spuštati mikrofon, imam ja još pitanja. Dobro. Ako nemate, ja hoću još da vas pitam, evo za kraj, pre nego što ostavimo vremena za potpisivanje i druženje jedan na jedan sa čitaocima, verovatno će imati i lično da vas pitaju, a ne ovako javno. Laguna je do sada objavila Julijana, Dioklecijana, Konstantina, tu veliku trilogiju, zatim knjige Titov prevodilac, milijarder, Moj lepi život u paklu i sada Poslednji potez. Ako bismo rekli da Moj lepi život u paklu možda ima najviše autobiografskog. Da. Vi ste i Poslednji potez nekako smestili u vama znan deo Banata. Vi ste rođeni u Zrenjaninu. To je sve s namerom učinjeno. Pa to jeste, čovjek treba da poznaje ono o čemu piše. Mada ono što ne poznaje, ako ja recimo negde drugde pišem o New Yorku ili ovom romanu, čak i o Pekingu,
to može da se prouči, ali Zrenjanin, Petrovgrad, Bečkerek, Novi Sad, Ujvide, Knojezac i Beograd, Singidunum i tako dalje, jeli, to su mi poznate teritorije, to je u svakom slučaju lakše. Gras jako dugo stalno piše o Gdansku i o toj okolini i tek posle se odvaja od toga, ide u Indiju i gde sve ne ide. Tako da to mislim da je na neki način logično. Pa i Tomas Mann je počeo od tog svog Ljubeka i se izvinjam što stalno pominjem velikane, ali na velikana se ugledamo, pa na koga ćemo? Jedan na drugog, pa da. Hvala. Evo, možemo da privedemo veče kraju, barem kada je reč o priči i razgovoru. Dakle, poslednji potez Ivana i Vanja za svaku preporuku, a sada će gospodin ostati ovde da sedi, a vi ako želite potpisan primerak, zamolit ću vas da ovde formiramo red i eto da ostane zabeležena istorija. Hvala vam. Hvala svima vama.